Dobar dan i dobrodošli na debatu na temu transparentnost rada opštine Leposavić, koju organizuje Medija centar uz podršku Kosovske fondacije za otvoreno društvo u okviru projekta Transparentnost rada institucija put ka Evropskoj uniji. Naši današnji panelisti su Milica Jakovljević iz nevladine organizacije Aktiv iz Severne Mitrovice i Sanja Sovrlić, novinarka i urednica portala Crno-beli svet iz Leposavića i Budimir Ničić, direktor Medija centra. Dobrodošli. Samo da napomenem da su nam učešće na ovoj debati potvrdili zamenik gradonačelnika Leposavića Radoš Mihajlović i bivši gradonačelnik Leposavića Dragan Jablanović, ali nam je gospodin Jablanović tek juče, kasno popodne, rekao da ne može da dođe, a gospodin Mihajlović nam je jutros kazao da iz zdravstvenih razloga nije mogao da dođe, ali je kazao da dolazi Nataša Nastić, ali i nje danas ovde nema. Također smo zvali i sekretarku Ministarstva za lokalnu samoupravu Rozafu Kimeraj ili drugog predstavnika ministarstva, ali kao što vidite nema nikog iz ministarstva danas ovde. Pre nego što počnemo, samo da napomenem da se ova debata emituje uživo na Facebook stranici Medija centar Čaglavica, ali i to da je koncept ove debate da panelisti imaju uvodne izlaganja, a posle toga otvaramo diskusiju gde možete postavljati pitanja ili dati komentar. Na početku će nam se obratiti Budimir Ničić ispred Medija centra i kratko predstaviti projekat Transparentnost i odgovornost institucija put ka Evropskoj uniji i kazati zašto je važna transparentnost institucija za jedno društvo. Izvolite. Dobar dan svima. Dakle, ja ću kratko da predstavim ovaj naš projekat koji se zapravo zove Transparentnost i odgovornost institucija put ka Evropskoj uniji, ali ću i kao novinar da iznesem svoje mišljenje, odnosno stav o ovoj veoma važnoj temi, odnosno o transparentnosti institucije uopšte. Dakle, ovaj projekat mi sprovodimo od prošlog meseca uz podršku Kosovske fondacije za otvoreno društvo i ovaj projekat na neki način zastupa, odnosno zagovara transparentnost i to realizujemo kroz ovakve javne debate. Imamo 6 tema, odnosno 4 teme su o transparentnosti opština, konkretno radi se o 4 opštine, dakle Gračanica, Leposavić, Klokot i Parteš Pasjane. Jedna debata se odnosi na ulaganja na sever Kosova, finansijska ulaganja i jedna generalno o tome zašto je transparentnost institucija važna i koliko su kosovske institucije transparentne u svom radu. Cilj ovog projekta, odnosno ovih debata je pre svega podizanje svesti građana o transparentnosti i odgovornosti lokalnih i centralnih institucija, pre svega u sferi javnih nabavki i zapošljavanja. Također nam je cilj da se na neki način prikaže rad pre svega lokalnih institucija na ovu temu sa fokusom na opštine sa srpskom većinom. Transparentnost je za jedno demokratsko društvo veoma važna. Važno je da građani imaju svest o transparentnosti i odgovornosti pre svega njihovih predstavnika, bilo na lokalnom ili centralnom nivou. Eto, mogu da vam navedem jedan primer koji je mimo ove teme. Pre 10 dana je UNDP predstavio jedno istraživanje gde svega 0,48% Srba na Kosovu smatra da njihov glas može nešto da promeni u političkom životu, odnosno na izborima. Mislim da je to strašan podatak koji pokazuje zapravo kako ljudi, odnosno Srbi, ovde vide demokratiju i te demokratske vrednosti u svojim sredinama, većinski srpskim. Dakle, cilj nam je da kroz ovakve debate, forume, istraživanja koje rade i ostale kolege i sprovode, na neki način opomenemo, odnosno podsjetimo građane da oni imaju izbora i načina da na demokratski način odrede, rekao bih, put jednoj opštini, jer opštine zapravo postoje tu zbog građana. Međutim, mnogi predstavnici ovih naših opština, posebno većinski srpskih, izgleda smatraju da je situacija obrnuta i da su građani tu zbog njih, da kad su izbori izađu i glasaju, jer im je neko tako bukvalno možda kroz razne pritiske, pretnje,
to naredio i to je to. Mislim da, ovo je moj, dakle, lični stav, da građani poslednjih godina, možda i od 99. godine ovde na Kosovu, mislim na Srbe, ne mogu slobodno da izraze svoj stav na izborima i to objektivno, iz nekoliko razloga. Prvo, jer se tu svakako meša neko ko je sa strane, odnosno Beograd, koji od 99. godine je menjao svoje stavove možda 10-ak puta o eventualnom učešću Srba na izborima, te pozivaju na bojkot, te pozivaju na izlazak sa nekakvom jasnom preporukom, odnosno naredbom kroz razne mehanizme za koga neko treba da glasa i tako dalje. Druga stvar koja u nekim normalnim, rekao bih, demokratskim društvima je neshvatljiva, a koja govori u prilog ovome o čemu govorim, je da mi recimo sad imamo 10 opština sa srpskom većinom i 10 gradonačelnika koji su izabrani na tim izborima, koji vode te opštine, a mi nemamo, evo mogu i javno da postavim pitanja, da li smo mi u predizbornoj kampanji nekoj od bilo koga čuli na nekoj televiziji, u nekom mediju, na nekoj tribini, na nekom mitingu, da nam je neko od njih predstavio svoj plan i program, ciljeve i tako dalje. Ja mislim da nismo, pratim događaje i znam da nismo, pa se onda logično i postavlja pitanje zašto su ti građani glasali i onda nije ni čudo što imamo ovakve rezultate da ni pola posto građana, da pola posto građana misli da može nešto da promeni svojim glasom. Da se vratim na Leposavić, mi smo se na ovu opštinu odlučili iz puno razloga, to je jedna od najvećih srpskih opština, odnosno opština sa srpskom većinom. Bivši gradonačelnik Leposavića prema tvrdnjama novog rukovodstva je ostavio nekakav dug od nekoliko miliona, čini se 3-4 miliona evra, se tu pominju, čime je na neki način, kako kaže, i doveden u pitanje rad ove lokalne samouprave. Sadašnje rukovodstvo tvrdi da su ti procesi javnih nabavki bili u vreme bivše vlasti bili potpuno netransparentni i eto, to nam je jedan od razloga zbog kojih smo se odlučili da jedna od tema na ovim našim debatama bude opština Leposavić, da čujemo stavove i bivšeg gradonačelnika i sadašnjeg, odnosno bivšeg i sadašnjeg rukovodstva. Međutim, kao što vidite, iako su nam obećali, gradonačelnik aktuelni je odmah rekao da zbog zdravstvenih problema u porodici ne može da dođe, ali nam je zamenik gradonačelnika potvrdio i juče, i prekjuče, i jutros, i evo do poslednjeg momenta smo čekali jednu direktorku odeljenja tamo, jer i on zbog zdravstvenih razloga jutros nije mogao. I mislim da to dovoljno pokazuje koliko, pošto ova naša debata nosi naziv transparentnost i odgovornost, to mislim da dovoljno pokazuje koliko su odgovorni i transparentni i jedni i drugi, odnosno i prethodna i sadašnja vlast, ali šta ćemo, mislim, to su toliko neozbiljne stvari da vi potvrdite dolazak i jednostavno se ne pojavite ili u poslednjem momentu izmislite neki razlog da je nama to neshvatljivo. Mi smo juče planirali da odložimo ovu debatu, ali smo dobili, kao što rekao, čvrsta uveravanja da će se oni pojaviti. Eto, ja bih za početak toliko, a mogu i kasnije o značaju transparentnosti uopšte. Hvala. Sada ćemo čuti Milicu Jakovljević iz nevladine organizacije Aktiv iz Severne Mitrovice. Nevladina organizacija Aktiv je nedavno radila istraživanja o transparentnosti opština na severu Kosova. Milice, izvolite. Šta pokazuje vaše istraživanje kad je konkretno opština Leposavić u pitanju, a možda kroz par reči i o ostalim opštinama na severu Kosova? Hvala vam. Hvala svima koji su danas ovde. Meni je zaista žao da je Budimir imao ovakvu situaciju i vi svi u Medija centru. To nije prvi put da se ovakve situacije dešavaju. Prosto veoma je teško doći do
ajde da tako kažem, službenika iz opštine, do nekih manje, do nekih više, ali u suštini verujem da se svi mi susrećemo sa tim problemom, da li mediji, da li nevladin sektor. U svakom slučaju, ovo me na neki način nije iznenadilo, moram da priznam. Ja ne razumem razloge zašto je to tako. Ti ljudi bi trebalo da budu na usluzi svim građanima, uključujući i civilno društvo, uključujući i medije, ali prosto ja nemam odgovor na to. Kada je reč o istraživanju koje je Aktiv radio, to je na kome sam ja direktno bila uključena sa svojim kolegama iz Aktiva, ja želim samo da napomenem pre svega da je ovaj projekat, to jest ovaj izveštaj zapravo nastao kao proizvod projekta koji je finansiran od strane Britanske ambasade u Prištini i ovaj projekat se bavi i dalje transparentnošću opština na Severnom Kosovu. U jednom trenutku smo imali situaciju gde smo se zapitali da li uopšte da radimo izveštaj, to jest da li uopšte da se bavimo time, s obzirom da u trenutku kada je trebalo da se meri transparentnost, došlo je do političke blokade, znate svi zašto, zbog tarifa, to jest taksi koje su prištinske vlasti uvele na proizvode iz Srbije i Bosne. U tom trenutku je delovalo da neće biti moguća saradnja sa opštinskim službenicima i da nećemo moći da izvršimo merenje transparentnosti na jedan objektivan način. Za mene lično, kao nekoga ko je vodio ovaj projekat i koji dalje vodi ovaj projekat, je bilo veoma važno da ovaj posao odradimo objektivno. Dakle, ja nisam želela da mi dajemo neke ocene, da merimo transparentnost, a da pritom nemamo dovoljno informacija. Neke od opština, konkretno Leposavić, je od samog početka bila za to da se ovaj projekat sprovede u delo. Mi smo potpisali memorandum o razumevanju i saradnji sa gospodinom Todićem. To je sve delovalo, zapravo na samom početku je sve delovalo da će ići u pravom smeru. On nas je u to i u nekoliko navrata i uveravao. Od velike pomoći nam je bio gospodin Miloš Vukadinović koji radi u opštini Leposavić kao koordinator u Kancelariji za zajednice. Ali, nažalost, kada je trebalo da dođe do samog merenja transparentnosti, opština Leposavić zapravo nije želela da u tome učestvuje zbog političke blokade koja je u tom trenutku bila prisutna. Neke druge opštine su, zapravo sve ostale opštine, ostale 3 opštine su imale identičan stav na samom početku. Sa Mitrovicom konkretno nismo obavili nikakve intervjue, međutim, intervjui su obavljeni i transparentnost je merena u opštini Zvečan i u opštini Zubin Potok. Na samom kraju, kada smo završili sa izradom ovog izveštaja, razmišljali smo o tome da li da dajemo ocene, pošto je to bila zapravo ideja pisanja ovog izveštaja. Međutim, kao što sam na samom početku rekla, za mene je bilo vrlo važno da mi budemo objektivni. Iz tog razloga ja nisam mogla da jednostavno, niti kolege iz mog tima, mi zapravo nismo mogli da damo neke ocene opštinama, a da pritom zbog političke blokade nemamo mogućnost niti pristup informacijama od javnog značaja. Ono što smo mogli da vidimo je, i ono što smo primetili u našem radu je da zapravo nijedna od 4 opštine na Severnom Kosovu nema zvaničan sajt. Kad kažem zvaničan sajt, mislim sajt koji bi bio, koji je zapravo prihvaćen i koji je propisan u zakonu o lokalnoj samoupravi Kosova. Ono što postoji na Severnom Kosovu u ovom trenutku za sve 4 opštine jeste privremeno rešenje koje je podržano od strane sekretarke Ministarstva za lokalnu samoupravu, ali to nisu zvanični sajtovi. Dakle, to su sajtovi i opštine, kako se zovu, i na njima ima određenih podataka. Najviše podataka ima na sajtu opštine Zvečan. Moram da priznam da je sajt opštine Leposavić, pošto sada govorimo o opštini Leposavić konkretno, bio vrlo oskudan, nije bilo previše informacija, ali moram da priznam da one informacije koje su stajale na samom sajtu su bile korisne. Dakle, bolje imati nešto nego imati ništa. Isto tako, ovi sajtovi, kao što sam rekla, su privremeno rešenje i oni su zapravo deo projekta, tako da
i ljudi koji stavljaju taj sadržaj na sajt moraju da budu plaćeni. U trenutku kada se završi projekat, oni nemaju platu i ja razumem da ne postoji neki entuzijazam da se tu nešto rade besplatno. Niko od nas nije u toj mogućnosti da radi volonterski, može do neke mere, ali svi mi zavisimo od novca. Tako da ja bih se iskoristila ovom prilikom i zaista pohvalila postojanje tih sajtova, jer su nam opet doneli određene informacije. Kada je reč o informacijama u vezi sa budžetom i finansijama, moram da priznam da ih nije bilo dovoljno. Bilo je vrlo, vrlo oskudno. Ono što smo mi primetili u toku svog rada je da se takve informacije objavljuju u lokalnim medijima. Ono što je bilo interesantno za opštinu Leposavić, a što nijedna druga opština nije imala, je da se sednice Skupštine prenose uživo. Po zakonu bi to trebalo da bude tako u svakoj opštini, međutim, to je slučaj samo sa opštinom Leposavić, govorim sada o Severnom Kosovu. S druge strane, kada je reč o informacijama o kabinetu gradonačelnika, informacije su bile oskudne, bilo je nekih biografija, nije bilo dovoljno informacija. Dakle, generalno naš utisak je da informacije nema dovoljno, ali da to zapravo nije slučaj samo sa Leposavićem, nego i sa drugim opštinama na severu, nekom manje, nekom više. I ono što stvarno želim da napomenem ovde je da se često nekako izgubi iz vida činjenica da severne opštine zapravo nisu još uvek integrisane u potpunosti. Kada smo počeli sa pisanjem ovog izveštaja, mi smo zapravo utvrdili da nijedna opština nema formirana sva odeljenja koje su predviđena zakonom o lokalnoj samoupravi. Dakle, ta odeljenja ne postoje. S druge strane, ne postoji zvanično službenik koji se bavi sa odnosima sa javnošću. Ne postoji koordinator ili koordinatorka koji bi u opštini primali žalbe ili bilo kakve druge zahteve građana. To su, dakle, u svakoj opštini je postojao neko ko se time bavio, ali to nisu ljudi čije je to zanimanje. To je, recimo, nešto slično tome kad mene moj šef, recimo, zamoli da ja prevodim sa srpskog na engleski ili sa engleskog na srpski, to nije moje primarno zanimanje. Dakle, ja mogu i time da se bavim, ali formalno, pravno ne postoji osoba koja bi se time bavila u nijednoj od opština, niti je to odeljenje još uvek formirano. I naravno ima tu i nekih drugih odeljenja koja nisu formirana. Konkretno u opštini Leposavić, prema onim podacima do kojih smo došli, ima najviše formiranih odeljenja, što je bilo vrlo interesantno za mene. Onda još jedna interesantna stvar je da ima mnogo žena koje su direktorice tih odeljenja, mislim mnogo, kad kažem mnogo više nego u drugim opštinama na severu. I generalno ja bih voljela da imam više podataka za vas, ali kao što sam već rekla, oni su bili oskudni iz više razloga, a pre svega zbog toga što mi nismo bili u mogućnosti da odradimo intervjue sa, recimo, direktorom ili direktoricom za budžet i finansije, za javno informisanje i sa nekim drugim službenicima. Tako da to je od mene za sada. Ukoliko vi imate pitanja, naravno moći ćete da ih postavite kasnije ili možda Budimir ili Sanja. Hvala, Milice. Sada će nam se obratiti Sanja Sovrlić, novinarka i urednica portala Crno-beli svet. Sanja, kakvo je vaše iskustvo kao novinarke kad je transparentnost opštine Leposavić u pitanju? Da li su informacije od javnog značaja dostupne novinarima i građanima i kako generalno ocenjujete odnos opštine Leposavić prema medijima i novinarima? Izvolite. Hvala puno. Naravno, kad poslednje govorite, onda malo toga vam ostane da kažete, zato što su prethodni sagovornici već rekli, ali opet nije na odmet da neke stvari ponovim koje su rekli i Budimir i Milica, da jednostavno ne bude, da budemo jasniji u toj poruci koju mislim da svo troje želimo da postavimo. Budimir je na početku govorio o tome kako su imali potvrde da predstavnici opštine Leposavić i prethodne i sadašnje vlasti dođu na ovu debatu i kao što vidimo njih nema.
Ja stvarno moram da kažem da je to krajnje neodgovorno, zato što ukoliko su već potvrdili, svi mi imamo nekakve obaveze, ali smo potvrdom učešća preuzeli nekakvu odgovornost da se ovde odazovemo i mislim da bi u tom smislu i ovi politički predstavnici i opštinski službenici malo trebali da se ugledaju na nas u tom smislu, ali mi naravno nemamo razloga da ovde pričamo kakve smo mi obaveze ostavili, šta smo imali, naravno uvek postoje opravdani razlozi da neko ne može da dođe, ali da 3 osobe potvrde učešće i da ne mogu da dođu i da svi imaju opravdane razloge, malo je previše i previše se često dešava, jer ovo nije izuzetak, ovo je kontinuitet. Dakle, to je nešto sa čim se mi suočavamo u svakodnevnom radu i jednostavno se postavlja pitanje na neki način i da ponovim ono što je Budimir rekao, da li oni imaju nekakvu samostalnost da u donošenju svojih odluka, da li će negde da se pojave, da li će negde nešto da kažu, to nam stvarno dovodi u pitanje uopšte na koji način su neki ljudi došli na određene pozicije i to su neka otvorena pitanja koja ovde želim da ostavim. Budimir je takođe govorio o tome razlog zbog kog su izabrali opštinu Leposavić i istina je da, dakle, ja ću vas podsjetiti da u nekom prethodnom periodu, dakle, pre poslednjih izbora, kada je gospodin Jablanović bio gradonačelnik, mi smo imali, da kažem, jedan izražen sukob između zakonodavne i izvršne vlasti, odnosno između predsednika Skupštine i gradonačelnika, a kasnije i predsednika privremenog organa i to je na neki način blokiralo rad opštine. Sa druge strane, sada je ta vlast promenjena i ostaje ta priča o tome navodno da je ono što su tvrdnje, naravno nećemo da pričamo nešto što je neprovereno, ali što su tvrdnje sadašnjeg rukovodstva u opštini Leposavić, jeste da je prethodna vlast ostavila neki dug. Sada se tu postavlja pitanje da li će neko za to odgovarati. Dakle, to je nešto što mislim da je jako važno ne samo na lokalnom, nego na svakom nivou, jer vrlo često imamo, odnosno, dakle, kontinuirano imamo to da neko ode sa vlasti i nema revanšizma, ne snosi nikakve posledice i to samo otvara put da i naredna rukovodstva, dakle, mogu da rade ono što je prethodno rukovodstvo radilo, dakle, samo imamo jedan utrt put koji se nastavlja iz godine u godinu i jednostavno mislim da ukoliko je zaista bilo nekakvih nelegalnih radnji u opštini Leposavić ili u bilo kojoj opštini ili bilo gde, neko za to treba da odgovara, ukoliko je neko proneverio novac, ukoliko je nenamenski trošio budžetska sredstva, a ta sredstva, da podsjetim, nisu sredstva ni jednog gradonačelnika, niti jednog službenika, to su sredstva građana i oni imaju pravo da znaju na koji način su utrošena ta sredstva i ukoliko nisu za njihov interes i za njihove potrebe, neko onda za to treba da odgovara. Tako da mislim da je to jako važna stvar kada govorimo o transparentnosti opštine i ja sam svesno spomenula budžet i to jer je to najosetljivija tema i nešto, na primjer, Milica je govorila o tome šta od informacija ima na sajtovima koji su neko privremeno rešenje. Dakle, naravno da je u redu da postoje neke osnovne informacije, ko je gradonačelnik, ko je odbornik, nekakvi kontakt telefoni, aktivnosti u smislu, ono što smo mi ranije na tim sajtovima, nekakvim isto, ne ovi koji su opštine kao prelazno rešenje trenutno, nego neke sajtove koji su oni ranije koristili. Uglavnom smo imali nekakve informacije koje se odnose na promotivne, tako reći izborne aktivnosti lokalnog rukovodstva, a vrlo malo nekih konkretnih informacija koji se tiču građana. A to je upravo na koji način se troše budžetska sredstva. Mislim da je to jedno od jako važnih pitanja i za sada to nismo uspeli da dobijemo. Kada su u pitanju prenosi skupština u opštini Leposavić, to uopšte nije bila inicijativa opštine, to je dakle televizija u Leposaviću, televizija Mir je prenosila te sednice samo inicijativno i radi te prenose, zapravo nisu uživo nego se snima pa se istog dana emituje, ali nema veze, to nije, treba da naglasimo da to nije inicijativa opštine, da je opština uradila nešto da bi poboljšala transparentnost, već je televizija samo inicijativno pokrenula to u cilju, da kažem, veće vidljivosti rada lokalne samouprave
samouprave. Ja kasnije naravno ne znam, radila sam u televiziji Mir, ali ne znam kakva je sada situacija. Bilo je nekih priča da se napravi dogovor da opština pokriva te troškove, ali nisam sigurna da je do takvog dogovora uopšte došlo. Druga stvar koja je takođe važna, a koja se tiče aktuelne situacije kada su u pitanju porezi koji su od strane Prištine uvedeni. Dakle, naravno da ta odluka je štetna i mislim da nema potrebe da govorimo o tome na koji način šteti i jedno i drugo ekonomiji, građanima i uopšte opštoj političkoj situaciji. To je jedna stvar. Ali je sasvim druga stvar da pod formom nekakvih političkih kriza stalno imamo izgovore za neobavljanje svog posla. Dakle, eto, to je slučaj kao Milica što je govorila, oni su hteli da rade transparentnost rada opštine, pa su imali problem da dođu zbog tih trenutnih političkih okolnosti, opština Leposavić i službenici nisu mogli da im izađu u susret. Mi stalno imamo nekakve političke okolnosti koje su, da tako kažem, paravan za neobavljanje svog posla. Dakle, jednostavno opština mora da funkcioniše u interesu građana i da bude servis građana i mislim da ne bi trebalo da stalno za to postoje nekakva opravdanja. Kada su u pitanju politički lideri sa kojima, kada govorimo o transparentnosti opština, najveći problem sa kojim se suočavamo je, dakle ja pričam uopšteno, a posle ću reći par nekih stvari vezano za opštinu Leposavić, mi se suočavamo sa time da su politički lideri zaista nedostupni za medije, nemamo prilike da ih čujemo, da im postavljamo pitanje, da ih pozivamo na odgovornost, što je naš posao, zato što mi ne radimo ovo za sebe, nego je ideja da informišemo građane i da, dakle, političke lidere i one koji donose odluke pozivamo na odgovornost za poslove koje obavljaju. Oni su tu odgovornost preuzeli i dakle građani nisu tu zbog njih, nego su oni tu zbog građana i zbog svih nas koji pokušavamo da budemo i na kraju krajeva neka veza između građana i onih koji donose odluke. Sledeća stvar koju sam htela da kažem, da, kada je u pitanju, da, rekla sam politički lideri su nedostupni, međutim, takođe sa čim se suočavamo jeste da ne možemo da komuniciramo sa službenicima. Dakle, oni koji su kao da je stvorena nekakva atmosfera u kome su samo politički lideri pozvani da govore, ali oni ne govore, a službenici ne smeju ili nemaju nekakva ovlašćenja. Primjera radi, ako radimo, bar to je na severu, ne znam kakva je situacija na jugu, ajde da ne govorim, ali jako je teško doći do službenika koji će javno govoriti, jer ne može za sve da se pita gradonačelnik. Postoje neke teme koje nas zanima, koje obrađujemo, koje želimo da pitamo, dakle neke druge, da li je to iz ovog za financije, da li je za ekonomski razvoj, da li je za, dakle, različite neke teme. Mislim da i u tom smislu nema otvorenosti i ti službenici, daleko od toga, naravno da ima u opštinama službenika koji se trude i obavljaju profesionalno svoj posao, ali u tom smislu nisu dovoljno dostupni i na neki način smatraju da nisu pozvani da govore, jer sam eto imala prilike da imate sa nekim službenicima saradnju, ali kad dođete do toga da oni javno govore o nekim problemima, to je, dakle ja govorim više iz neke medijske perspektive, to je gotovo nemoguće. Tako da mislim da i u tom smislu bi trebalo nešto da se promeni. Ono što ja znam kada je opština Leposavić u pitanju, sada naravno ogradit ću se u poslednjih par meseci, nisam, da kažem, malo sam imala nekakvu pauzu, ne znam da li se nešto promenilo, ali eto kako čujem od mojih kolega, očigledno da nije. Ja znam da je NDI imao nekakav projekat gde je ideja bila, da kažem, poboljšanje stanja kada je u pitanju svesti, povećanje svesti o važnosti informacije od javnog značaja ili tako nešto, ajde sad ne znam kako im se tačno zvao projekat, ali u svakom slučaju oni su pokušali da
šalju zahteve, aktivisti te grupe su slali zahteve lokalnim samoupravama, zahteve od javnog značaja da vide da li će im odgovoriti. Koliko ja znam, samo opština Leposavić je dobila samo jedan zahtev za uvid u dokumenta od javnog značaja na koji, i to iz te NDI grupe, i dečko koji je poslao taj zahtev mi je rekao da na to nikada nije odgovoreno, iako u tom trenutku je bilo, ovo što je Milica govorila, bilo je službenika koji je privremeno bio postavljen na tu poziciju da obavlja taj posao, odnosno je uz svoj posao trebalo da obavlja i posao službenika za prijem tih zahteva od javnog značaja. Ono što ja imam kao iskustvo, najosjetljivija tema je naravno te financije, kao što sam govorila, pokušavala sam u okviru dakle, pokušavajući da tražim informacije o tome koji projekti su realizovani u opštini Leposavić, odnosno koji je procenat realizacije, šta je urađeno, šta nije urađeno, i to je baš bilo u okviru tog prethodnog rukovodstva. Bilo je jako teško da se dobiju informacije, lično sam najviše problema imala sa opštinom Leposavić, u kojoj, eto, živim i odakle dolazim i ljude poznajem. Na kraju sam uspela od jednog službenika koji mi je jednostavno kao stručno lice samo potvrđivao, ne želeći da se u bilo kom smislu, i naravno bio je svestan da ga ne pitam politički, nego naravno samo da mi kaže koliko su realizovani, ali nikada nisam otkrila ime od kog službenika sam saznala koji je procenat realizacije, zato što prosto da ne bi dolazio u taj problem. Tako da je bilo jednostavno jako teško. Eto, opet kažem, politički lideri su najnedostupniji za izjave i mislim ono kada je u pitanju opština Leposavić, ja koliko mogu da vidim, recimo, tadašnja opozicija, a sadašnja vlast bili su prilično otvoreni sa mnom da sarađuju kada je postojao taj sukob, međutim ja sad već i njih teže dobijam, jer kad dođu u poziciju vlasti, da kažem, malo se teže dobijaju, da ne kažem skoro nikako. Eto, to je ukratko, nadam se da nisam previše odužila. Hvala, Sanja. Pre nego što dam reč novinarima, da li neko od panelista ima nešto da doda ili replicira? Evo, samo bih se nadovezao na Sanju. Tačno je da mi poslednjih godina, mislim, mi 20 godina, i ja i Sanja i mnogi naše kolege ovde radimo i suočavamo se sa brojnim problemima, ali apsolutno nikad nije bilo ovakva situacija kao što je u poslednje 3-4 godine, da mi ne možemo da dođemo do sagovornika, do predstavnika institucija, bilo da su u pitanju opštine, bilo da su u pitanju poslanici tamo u parlamentu ili ministri u vladi, da ne možemo da ih pitamo, da ih dovedemo u emisiju, da ih dovedemo na debatu. To apsolutno ranije nije bilo. Mislim, ranije smo svakodnevno razgovarali sa tim ljudima, sa tim političarima. Međutim, oni očigledno ne shvataju da su prolazni i da će sutradan biti opozicija, kao što Sanja reče. Sad ovi koji su opozicija jure novinare i sami hoće da se predstavljaju javnosti, a kad dođu na vlast onda ne možete da ih nađete. Ne dešava se baš često ovakva situacija, kao što si rekla malo pre, da neko potvrdi pa ne dođe. Mi smo u Medija centru organizovali za ovih 10 godina oko 300-400 debata, svega par puta nam je u poslednjem momentu neko otkazao, ne znam, smrtni slučaj u porodici ili slično. Ja isto moju emisiju koju radim od 2010. godine, 350 emisija sam imao, kad mi neko potvrdi, to je elementarna kultura, pristojnost pre svega, da ne govorimo o odgovornosti, da taj dođe. Svega jedan put sam imao situaciju da mi bivši ministar pravde Hajredin kući, znači nije došao, čujemo se telefonom, kaže evo krenuo je iz ministarstva, posle pola sata, sat vremena ja opet zovem, kaže pa zar nije stigao? Pa nije stigao. I tako da on do danas nije stigao, eto čekam ga ja još uvek već 3-4 godine, ali to jeste neodgovornost, ne samo prema novinarima i medijima, nego prema onima koji su glasali za te ljude, prema javnosti uopšte, prema građanima. Ne možete vi da, nije opština ili institucija neka vaša privatna svojina, eto ja sam sad došao i nema potrebe da bilo kome polažem
račune. Ne, građani moraju da znaju, javnost mora da zna gde se troše pare, Sanja je pomenula budžet, jer su to njihove pare, kako se troše, po kojim kriterijumima se troše, kako se zapošljavaju ljudi, šta rade ti ljudi koji su ih birali. Pomenula je Sanja ovaj zakon o uvidu u javnim dokumentima. Mislim da to nije dovoljno. Tačno je, postoji zakon gde sada ja mogu da tražim neki dokument tamo i ja sam recimo tražio iz opštine Gračanica septembra, oktobra meseca i nisam ga dobio, naravno, žalio sam se ombudsmanu, sad je u toku ta procedura, odnosno istraga ombudsmana i tako dalje. Međutim, to nije dovoljno. Kako ćete vi da znate za neki dokument ako on nije javan? Kako ja da znam sad za neki ugovor u opštini, a zanima me, recimo, ne znam, da je opština sklopila nekakav ugovor sa nekim o izgradnji nečega. Ako ne znam da taj ugovor postoji, ja ne mogu da se pozivam na taj zakon i da tražim nešto što ne znam da postoji. Dakle, ako opština hoće da bude transparentna, odnosno institucija, da se prikaže javnosti, da ne krije nešto od svojih građana, molim lepo, skenirajte sve te vaše ugovore, nek budu dostupni na sajtu opštinskom, da svaki građanin ima uvid u to i da može da vidi i da onda procenjuje da li je taj ugovor štetan, nije štetan i tako dalje, da li je u pitanju možda neka korupcija, neki brat od tetke dobio tender ili savjetnikov brat da radi rasvetu novogodišnju i tako dalje, ali to mi ne možemo da znamo ako nemamo uvid u taj ugovor, a ne možemo da znamo da ugovor postoji ako ga oni ne objave javno. Tako da tu je jedno vrzino kolo, ali eto, opet i malo pre što sam rekao u ovom uvodnom, njima je neko dozvolio, konkretno Beograd, da se ponašaju tako neodgovorno, jer tvrdim i mislim da nisu na vlast došli svojim zaslugama, odnosno idejama i planovima. Mogu i primjer da vam dam na jednom od sastanaka koje je predsednik Vučić održavao ovde, neki kažu reality predstave i tako dalje, ali ja eto neću, ja kažem sastanak, koji se prenosi uživo tamo gde gleda par miliona ljudi, gde je jednog gradonačelnika pitao kako da zaposlimo ljude. Ovaj mu mrtav Vladan kaže, pa ja sam pre 2 nedelje tek preuzeo dužnost, evo odgovorit će ovaj neki tamo direktor. Pa čekaj prijatelju, kako si došao, kako si postao gradonačelnik, kako nisi imao nikakav program, nikakav plan, nikakvu ideju, ni za zapošljavanje, ni za infrastrukturu, ni ništa. Ništa. I ja mislim da ti ljudi ne znaju ni šta rade, ni kako rade i da je to razlog zašto oni se ne pojavljuju ni u medijima našim ovde, niti na ovakvim debatama. Oni odu na beogradskim medijima pojedinim, tamo novinar nema pojma što se u Čaglavici izliva kanalizacija 10 godina na 50 metara od kuća ovde i kako da ga pita. Ovaj možda mu priča tamo šta hoće, bajke i to se tako završava i stvarno ne znam, ali naše je posao da eto, pričamo o tome, govorimo o tome, mi, što reče Sanja, ne radimo ovo za sebe lično, mislim na novinare, nego mi smo na neki način spona između javnosti i građana i tih predstavnika institucija čiji je posao da tu budu zbog građana i da građanima polažu račune, ali eto, opet kažem, mislim da je Beograd tu najodgovorniji i imali smo prilike da prošle godine, čini mi se, predsednik Vučić na nekoj konferenciji kaže, odnosno pita novinare, kad ste uradili intervju sa gradonačelnikom Leposavića, pomenuo je Leposavić, sa gradonačelnikom Zvečana i nabrajao je tamo još neke gradonačelnike. Sad kritikuje novinare, kaže, pa vi ne znate ko su, pa kako da uradimo? Kako da uradimo? Ajde, objasni nam. Eto, mislim, ispašće da sam sad malo nervozan zbog ovoga, ali naravno da ne, mislim, ja ovo govorim
godinama. Jednostavno važno je da se kaže. Mislim da je važno na svakom mestu da podsjetimo, zato što jednostavno smo umorni, kao što sam rekla, pod plaštom nekakvih političkih kriza, nekakvih ostalih stvari, da se ne obavljaju neke. Ja jednu stvar koju sam pre htela, pa eto, zaboravila sam da kažem, odnosi se na te ostavke zbog taksi koje su došle od strane Prištine. Recimo, isto mene zanima, da li oni primaju platu? Kažu da su izašli iz institucija, da li ti ljudi primaju platu? Eto, i to je jedno pitanje koje mene lično kao građanku zanima, i kao građanku i kao novinarku, i verujem da zanima i drugi ljude, i tako postoji mnogo nekakvih pitanja i onda mi novinari često budemo prozivani da mi navodno promovišemo neke druge, da mi možda, ne znam, možda kao što je Budimir rekao, mi opozicioni političari vrlo često nas i jure i onda i mi pazimo da imamo tu nekakvu meru, jer nam nije ideja nikoga da promovišemo i nikoga, dakle nismo niti PR agencija, niti nam je to posao, i tako da u tom smislu mislim naravno na one koji profesionalno obavljaju svoj posao, ne one koji koji nazivaju sebe novinarima, u stvari promovišu nekakve političke partije. Dakle, mi jednostavno ne treba nikog da promovišemo, niti nego da pozivamo na odgovornost, kao što sam rekla. Tako da sve su to nekakva pitanja na koje mi nemamo odgovore i mislim da nije jednostavno, ili bar se meni tako čini, nije ništa strašno da dođu i da kažu neku svoju stranu priče. Možda mi grešimo, možda mi u nekim stvarima, mada se prilično trudimo da ono što pričamo bude pokriveno i nekakvim dokazima i sve, ali jednostavno mislim da je krajnje vreme da čujemo i tu stranu priče koju već evo neko vreme ne čujemo. Samo da dodam nešto pre nego što. Pa ja bih samo dodala da u ovoj situaciji zapravo građani ispaštaju. Građanima nije više važno koji se zakon poštuje. Važno im je samo da se neki zakon poštuje. Nije normalno da u jednom društvu građani i građanke dođu u neku nevladinu organizaciju ili kod nekog novinara ili novinarke i raspituju se o svojim pravima. To zaista nije normalna situacija. Niti je normalno da... Ili očekuju da im oni reše problem. Upravo tako. Dakle, ljudi dođu kod mene lično i pitaju me neke stvari koje ja prosto ne mogu da verujem. Ja bih voljela da sam u mogućnosti da im pružim pomoć, ali to nije odgovornost niti nevladinih organizacija, niti medija. Dakle, nije odgovornost civilnog društva. Zna se čija je to odgovornost i zakon postoji da bi se poštovao. U ovom slučaju, kao što sam već pomenula, na osnovu istraživanja koje smo uradili, ne postoje ni zapravo neke osnovne stvari koje su predviđene zakonom. Ako smo se dogovorili da poštujemo taj zakon, mi moramo da neke osnovne principe istog zakona i ispoštujemo, to je da ga sprovedemo u praksi. Ja zaista ne znam koliko će se koristiti politička situacija kao izgovor za nerađenje određenih stvari, ali nečinjenje je nekad lošije nego činjenje. Dakle, ljudi više nisu strpljivi. Građani nemaju nadu da će išta da se promeni. Izuzetno su, ajde da kažem, apatični. Ne očekuju nikakve promene, ne očekuju da će biti bilo šta bolje. To može da izazove, to jest to može da dovede do nekih mnogo ozbiljnijih stvari. Mladi ljudi jednostavno niti imaju mesta, niti vide da je, sada konkretno pričamo o Severnom Kosovu, to mesto gde oni žele da žive. Pazite, kada se te stvari konstantno ponavljaju, kada nema poštovanja zakona, kada se politička situacija koristi kao paravan za određeno nečinjenje, kada imate situaciju gde je jedna nova generacija mladih ljudi izrasla, da zapravo i ne znaju šta su njihova prava i obaveze. Dakle, vi imate jednu novu generaciju ljudi koji nikada nisu izašli na izbore, koji ne znaju šta je svrha izbora, pričam sada o izborima, koji ne znaju kako funkcioniše njihova lokalna samouprava, koji mene zovu i pitaju, izvini, samo sam htela da pitam da li treba da odem u kosovsku opštinu pod znacima navoda ili u srpsku opštinu. Dakle, oni imaju jednu, kako bih to rekla, čini mi se da je svest naših građana i građanki bipolarna, da smo mi svi bipolarni, da smo mi zapravo kao da imamo podvojene ličnosti i da se u odnosu na okolnosti obratimo jednoj ili drugoj.
I to je zaista situacija koja mora da se reši što pre, zato što to može da dovede do nekih mnogo ozbiljnijih situacija. I meni je zaista drago da pričamo o ovim temama danas ovde i drago mi je da me je Budimir pozvao zato što sam ja samo u jednom trenutku osetila jednu dozu isfrustriranosti. Kao što sam rekla, ja nisam neko ko će da daje neke svoje subjektivne stavove o bilo čemu. Dakle, kada se radi jedno istraživanje kao što je ovo, ono mora da bude zasnovano na argumentima i na, naravno, dokazima, empirijskim dokazima. Kad se vi nađete u situaciji gde niste u stanju da dođete ni do kakvih dokaza i kad ste u situaciji gde uvek postoji opravdanje za određeno nečinjenje, onda se zaista zapitate da li uopšte ovo što radim ima bilo kakvu svrhu. Ja ne bih voljela da do toga dođe zato što će to onda urušiti ceo sistem koji kakav takav postoji, ali zato i zaista apelujem na sve i pre svega na službenike iz pre svega 4 opštine na severu, da budu malo otvoreniji za saradnju. Čak i kad postoji određena politička blokada, a uvek je ima, jer to je prosto situacija na Kosovo je takva kakva je, mi moramo da živimo. Građani i građanke moraju da žive. I ja bih samo želela da se oni sete da su ti ljudi, da su ti građani i građanke zapravo njihovo biračko telo i da oni svom biračkom telu moraju da budu odgovorni. To je to. Hvala. Pre pitanja novinara, samo bih da napomenem da je na debati prisutan i bivši radnik opštine Leposavić, Ivan Tomić. Da. Ako nisam pogrešila, Ivane, da li želite nešto da kažete, prokomentarišete ili pitate možda? Prvo bih se zahvalio Budimiru zato što me je pozvao. Da. Ovo je debata javna, svi su pozvani. Ti si video poziv pa si došao, nisam ja tebe pozvao. Da, ali opet bih vam se zahvalio. Ja se slažem sa vama ovde, samo bih hteo da postavim pitanje. Hteo sam Nataši Nastić da postavim pitanje ili zameniku gradonačelnika sadašnjeg ili gradonačelniku. Na osnovu čega postoji njihova mogućnost da rade šta god hoće? Znači, mene su izbacili iz posla pre godinu dana bez ikakvog obrazloženja. Pisao sam 2 žalbe, niko mi nije odgovorio ništa, znači nikakav odgovor nisam dobio. Pa su se malo, to ućutalo, pre 2-3 dana 4 momka su dobila otkaz, ne otkaz, nego nisu primila platu i na njihov odgovor zašto nisu primili platu, odgovorili su, neću da ih imenujem, njihovi aktivisti, pa niste primili platu zato što lajkujete pogrešne statuse i komentarišete neke gluposti. Znači, to me najviše interesuje. A plus, ako su gradonačelnici u ostavci, po kom osnovu može oni da donesu pravo sada da isteraju nekog na ulicu i da ostave bez parčeta hleba? To sam hteo da pitam i to me najviše interesuje. I ja kao član i simpatizer partije Kosovskih Srba, bio i ostao do kraja, pitam, ako neko nije u SNS-u i ne podržava njih, ne može da živi normalno u Leposaviću. Znači, ne može da živi normalno u Leposaviću. Sa svih strana bockaju. Okej, razumem ja da bockaju mene, imaju problem protiv mene. Pa nek rade to sa mnom, nek reše sa mnom. Molim vas, uzimaju u obzir porodice. Navodim čist primer moje sestre. Moja sestra udata 5-6 godina je radila kao profesor matematike na zameni. Sad, skoro imalo je mesto profesora matematike i informatike. Na tim mestima rade profesori koji predaju fizičko, drže časove matematike i informatike, nije već bitno. Mojoj sestri je dat odgovor, pa ne možeš ti da počneš nikad dok je ova vlast na funkciji. Tvoj brat je protiv nas i mi ne možemo tebi da damo posao. Šta dobijaju oni sa time? Da ja kažem sad, hajde, nemam posla u Leposaviću, ja idem iz Leposavića. Šta je svrha? Šta je cilj? Da se iselimo? Pa mi nemamo problem sa Šiptarima. Mi nemamo problem sa Albancima. Mi imamo problem sa našom vlašću. To je problem. Mene samo to interesuje. Ništa drugo.
Hvala. Hvala Ivane. Nemamo odgovor, mislim, i nas mnogo toga, videli ste da smo i mi postavili mnoga pitanja, ali nema ko da odgovori. Ali u svakom slučaju hvala puno što ste ovde. Ja znam, danas sam odvojio vreme za ovu debatu i znam da će ovo da me košta na neki drugi način. To budite ubeđeni, kogod smogne malko snage i bude protiv njih, to ne bude pravi put. Verujte, sputavaju u svakom koraku, u svakom pogledu, znači sputavaju. A dokle će to da bude? Meni nije jasno dokle. Ja, na primjer, još jednu stvar ću da kažem. Kad su bili parlamentarni izbori u Srbiji, mi nismo išli kao partija kosovskih Srba, nismo imali nikakvu stranku da idemo mi na izborima. Prvo smo bili u koaliciji nekoj sa Aleksandrom Vulinom, posle smo izašli od toga, sad smo samostalna partija kosovskih Srba. Glasao sam javno zbog, neka bude, zbog posla, porodice ili bilo koga da imamo problema, za Aleksandra Vučića. I sadašnja savjetnica gradonačelnika opštine Leposavić je bila prisutna i videla taj glas. A sada postavljaju neka pitanja bez veze i isteruju narod. Ne znam zbog čega. Ako ja ne odgovaram njima, šta je problem? Neki imaju problem samo sa mnom, ne da diraju širu porodicu i sve ostalo. Hvala Ivane. Da li imamo pitanje novinara? Da li neko želi da postavi pitanje našim panelistima? Da li neko od panelista želi još nešto da doda? Ne. Ako nema više pitanja, ovim je današnja debata završena. Želim vam prijatan dan.